Da, ne zaboravimo da mi imamo 10 komunalnih delatnih, znači obeležavanje ulica, svakog dana su ulicama i obeležavaju, rade onu horizontalnu signalizaciju, tu su iznosači smeća, tu su čistači ulica, dakle, puno toga mi radimo, s tim što treba reći da radimo i jedan veliki deo poslova koji nam nije zadat kroz program, koji ne bi trebalo da bude naša obaveza, ali kada neko drugi to ne uradi, onda eto, priskočimo mi da eto, nema tog nekog ružnog efekta u gradu, da nema te trave koju ste pomenuli, dakle, to je bila obaveza nekoga ko je trebao ispred svoje kuće da počisti, da okosi i tako dalje. Ali dobro, eto, još uvek nekako uspevamo da to radimo. Radimo dosta van programa sa radnom snagom koja je, rekli smo, ispod minimuma, dakle, već je to ogroman problem i ja ga stalno pominjem. Posebno sada kad su godišnji odmori, normalno po zakonu i naši radnici imaju pravo na godišnji odmor, tako da smo stvarno u velikom problemu, vrlo teško radimo sve te poslove, vrlo teško stižemo, ali za sad smo još tu i još nas ima, dokad vidjet ćemo, ja se nadam da će se malo... To mi je misao, godišnji odmori su, mnogi od vaših ljudi su na godišnjem odmoru, nedostatak broja ljudi, što je vaš veliki problem, a ima vas voda, to mi je bila misao. Konkretno ću sad da vam postavim nekoliko pitanja. Na stadionu vidim vaše ljude rade i u svlačionicama i van su okolo, tamo dosta toga uradili. Da, mi održavamo gradske stadione, taj posao smo dobili od sportskog centra. Eto, sad smo rešili da napravimo malo, da kažem, jednu veću akciju, da stadion, ne samo tereni, dakle ona trava, nego da i sve to okolo bude nešto lepše, da eto, taj ulazak u prvu ligu i na taj način proslavimo i da prilagodimo to nekom većem i višem rangu takmičenja. A uslovi za takmičenje u toj ligi su nešto drugačiji, pa je upravo i bila ta komisija koja prima stadione i koja treba da primi stadion i ima tu dosta stvari koje treba popraviti. Mi već na tome radimo. Delom će te radove platiti sportski centar koji je izdvojio sredstvo za to, nešto ćemo odraditi mi iz naših para, ali je, kažem, eto, jedna dobra namera da sve to do tog 20. ili tako veše prvo kolo ovde sa Dinamom iz Vranja, da svi koji dođu na stadion da jasno vide tu razliku između onog stanja nekada i ovog sada i mislim da ćemo da stignemo da to... Fasada, tribina je okrečena. A šta u svlačionicama? U svlačionicama se sređuju kupatile, WC-i, dakle negde oko 200, možda i nešto više kvadrata, metara kvadratnih pločica, menjaju se sve... svi tuševi, bojleri, sve to što je polomljeno, pokvareno, sve će se promeniti, lavaboji, WC šolje i sve ono što jeste uz taj, što pripada tim sanitarnim čvorovima i kupatilu. I to je bila obaveza, to su i naloženi, mada smo mi krenuli pre toga, dakle i to je naloženo između ostalog od strane ove komisije ili inspekcije koja prima stadione. I eto, do 20. nam je neki rok da to završimo, mislim da ćemo sve završiti. Potrebno je normalno na tribinama obezbediti mesta za novinare, novinarske lože, lože za VIP goste, za gostujuće funkcionere i tako dalje, ima dosta toga. E sad ono glavno, mada je kod vas sve glavno, ovaj poslednji park, da tako kažem, veliki park, u kojoj smo tu fazi? Mi smo proglasili da smo to završili, tako je, ostale, to smo rešili posle te naše priče, ona još jedna staza oko kule i ona je završena juče, ispalo je da imamo još para da kupimo taj materijal i to smo završili juče i tamo su radovi završeni. Korpe, smeće, svetiljke, sve to? Da, sve je završeno, korpe, da, klupe i one sa naslonom. I sve je to uveče prepuno, i ujutru, klupe su uveče prepune, ujutru su kante za smeće prepune. Ozelenelo. Što govori da su tu boravili ljudi, jel tako, da taj prostor koriste. Kažem, dobro je da će najverovatnije, znači, prva
odluka je da će proći kula ovaj prekogranični projekat, da je prošla, treba još neke odluke da se nanesu, ali najverovatnije će se to raditi u narednoj godini. Ta zamisao da taj prostor bude prelep, da bude osnov za neki naš turizam i za neku našu hvalu prema onima koji dolaze, će se verovatno krajem naredne godine ostvariti. Mi do godine, rekli smo, završavamo još ovaj deo prema Bistrici i da se to kompletira i na kraju će to sve negdje iskoštati, pa možda i 700-800 hiljada eura, možda to stigne do jednog celog miliona. Nešto smo eto davali mi, nešto će prekogranična saradnja, ali je bitno da se to na kraju završi sa što manje izdvajanje iz budžeta, a za sad iz budžeta nemamo ni jedan jedini dinar. Dok se radilo, vi ste pominjali avgust, međutim, evo, radovi su završeni ili su već pri kraju? Da, radovi su definitivno završeni. Sad imamo veliki problem, velika je to površina, dakle tamo radi 8 ovih prskalica, dakle 8 šahti, svakog dana je potrebno da tu budu dva radnika, dakle nemoguće da se sve to održava, zaliva, kosi. Tako da, eto, opet taj manjak radnika, a ovde se otvorio jedan veći posao, traži još radnika, dakle tu i to cveće održavanja, ali eto, za sad nekako, kažem, postižemo, pa vidjet ćemo do kad. To mi je bio cilj. Od 193 radnika, sad smo 166, evo. A poslovi se povećavaju. Poslovi se stalno uvećavaju. Dakle, taj park je rađen ponekad i to je jednom u nedelju dana ode grupa radnika i kao završilo se, sada svakog dana morate imati dva.